Članovi poslaničke grupe prijateljstva sa Rumunijom u Narodnoj skupštini sastali su se u Domu Narodne skupštine sa Kristijanom Davidom, ministrom delegatom za Rumune u inostranstvu u Ministarstvu inostranih poslova Rumunije, koji je ocenio da ove grupe prijateljstva dve zemlje predstavljaju temelj razvoja dobrih bilateralnih odnosa Srbije i Rumunije. Takođe je istakao da bilateralna saradnja dve susedne zemlje dobra i da Rumunija podržava evropski put Srbije. Predsednik poslaničke grupe prijateljstva sa Rumunijom, Miletić Mihajlović, je na početku razgovora istakao da je saradnja između Srbije i Rumunije dugotrajna i da dva naroda vezuju prijateljski odnosi. Naveo je takođe da je zaštita nacionalnih manjina u Srbiji obezbeđena Ustavom Srbije i zakonima i da je u skladu sa normama i standardima sadržanim u međunarodno pravno obavezujućim instrumentima zaštite ljudskih i manjinskih prava. Takođe, naveo je da ni Srbija ni Rumunija nisu nadležne da raspravljaju o slobodnom ličnom izboru u pogledu pripadnosti određenoj nacionalnoj manjini. Srbija je obavezna i ona će obezbediti ostvarivanje i uživanje svih prava pripadnicima nacionalnih manjina, naravno i rumunskoj i vlaškoj manjini u jednakoj meri, zaključuje Miletić Mihajlović. U razgovoru su učestvovali članovi poslaničke grupe prijateljstva sa Rumunijom Teodora Vlahović, Milan Lapčević, dr. Milorad Mijatović, Srđan Miković, Jelena Travar Miljević i Aleksandar Čortić.